Ne toleriše im se ovo. Zvezdan Slavnić i Ana Ćurčić danas u jutarnjim časovima su odlučili da ne samo obave razgovor, pritom ni koristeći bubice jer su želili da ono što razmenjuju ostane skriveno od ušiju javnosti. Veliki šef je doneo odluku da novčano sankcioniše pomenute zadrugari i to bez izuzetka. Odlučeno je da se uskrate za dva nedeljna honorara.